Evo ovako. Kritična masa je okupljanje biciklista, ljubitelja biciklizma i ostalih aktivista sličnih interesovanja. Prva kritična masa je nastala u San Francisco 1992. godine i tamo se iz meseca u mesec taj broj uvećavao. Oni su privlačili pažnju glasom, zvonjavom i izvikivanjem ekoloških parola. Pošto je iz meseca u mesec taj broj sve više i više rastao, kada je prešao 1000, to je tada postao građanski pokret. Sam termin kritična masa je nastao u Kini, gde je gotovo nemoguće preći široke bulevare, gde je užurban saobraćaj, i onda kada se skupi dovoljna količina ljudi, koliko je to u Kini stvarno ne znam, ali dovoljna količina da bezbedno pređu, neko krene i taj proces se nastavi. U Novom Sadu ova manifestacija je počela spontanim okupljanjem na Trgu Slobode, čemu je prethodilo ispisivanje nekoliko stotina kazni po 500 dinara 2012. godine zbog vožnje bicikla kroz centar grada. Tada se zapalila iskrica, varnica među nekim ljudima koji su hteli da promene nešto u funkcionisanju biciklističkog saobraćaja u Novom Sadu i tako je to tinjalo do trenutka kada se uvuklo u internet. Onda su aktivnosti do tada još nezvanične novosadske biciklističke inicijative postale očigledne, vidljive i sadržaji na društvenim mrežama su sve češće prozivali neke od tih aktivnosti, neki aktivizam biciklistički, neke slične sadržaje koji imaju veze sa biciklizmom. Kada je to već se toliko proširilo, ja sam postao svedok toga i uključio sam se u prepiske, podržavao sam te neke skupove i rodila se evidentna želja da se i u Novom Sadu stvori taj događaj kritična masa. Na prvoj kritičnoj masi smo se prepoznali, razmenili neke nove ideje i tu se stvorila neka količina ljudi koja je spremna da kreira nove programe. Ja sam zamislio da na toj kritičnoj masi napravim neku nalepnicu koja ovim piktogramom Ja bicikliram Novim Sadom stimuliše ostale učesnike da i oni uzmu nekog učešća i da imaju, da kažem, uspomenu na tu vožnju. Ja sam fotoreporter, izvinite što ovako malo kidam, fotoreporter i jedan od mojih izraza je i fotografija. Ja sam napravio neku količinu fotografija, tada meni potpuno nepoznatih ljudi i zatrpao internet prostor gde aritmetičkom progresijom počeo da se širi, da se obeležavaju, da se šeruju i tako smo stvorili jednu širu platformu i na drugoj kritičnoj masi ja sam poželeo da napravim neki prepoznatljiv znak. Tradicionalni pozdrav kritične mase je podizanje bicikla u vis, točkovima na gore. A onda sam ja postavio lalu kao obeležje našeg prostora odakle smo mi. Naravno, u istom danu, da ne kažem u istom satu, devojke su reagovali sosa, onda sam napravio sosu i taj sledeći znak je izgledao ovako. Hvala. Znao sam da će Gordana napraviti feministički duh ovde. Na sledećoj kritičnoj masi ja sam pozvao kreativne ljude da kreiraju svoje logoje, da napravimo nove nalepnice i to je ušlo u praksu da se prave nalepnice. Sad ću napraviti malu digresiju. Posle sam se setio da sam prvu tu nalepnicu ja poželeo zato što na svom biciklu prvu nalepnicu koju sam zalepio bila je TEDxova, nećete verovati. Kao da je nameštena, ali ona je još uvek tamo i sva je izgrebana, znači davno stoji tamo. Dakle, pozvao sam drugi ljude da kreiraju logo, da napravimo nalepnicu, obeležavamo te vožnje i ljudi su se uključivali, ja sam to nagrađivao, poklanjao sam flašu kvalitetnog fruškogorskog vina, a u toj vožnji su nam bili gosti ljudi iz Zelene inicijative koji su tada išli kroz Srbiju, reciklirali i biciklirali sa sloganom Oplaneti se. U ostalim gradovima, gde je kritična masa skoro disidentska aktivnost, za razliku od njih, u Novom Sadu je kritična masa prijavljen skup, ima svog domaćina, prijavljeno je u MUP i time smo obezbedili i policijsku pratnju, tako da su vožnje potpuno bezbedne. Imamo 2 policajca, obično su na motociklima. Dok dogovaramo samu kritičnu masu preko Facebooka, dogovaramo se i ko će biti kuriri, ti momci u svetlo odbojnim
Prsucima su ljudi za koje smo se dogovorili će obezbeđivati vožnju. Dok se sama ta maršruta kreira, smišlja, dok se predlažu, najviše se vodi računa o tome da pre svega bude bezbedna. A onda i da taj cilj bude na nekom atraktivnom mestu gde pravimo taj tradicionalni pozdrav podizanjem bicikla u vis. I tako iz meseca u mesec počinju kritične mase. Ovo su mali servisi koje ljudi iz Bike Kitchena, momci i devojke, oni nam pomognu, rade male servise, popravke. Na ovoj kritičnoj masi smo imali neke goste iz Beograda i iz Hrvatske i pošto je ponestalo bicikala, oni nisu svojim došli, uključio se i parking servis, pa su nam dali nekoliko bicikala, tako je i parking servis postao naš novi partner. Rent a Bike je ušao u kritičnu masu. Posle te vožnje se obavi jako zabavni bike polo, to su momci doneli kao iskustvo sa biciklana, sa pedala festa iz Zagreba. Ovo je Ludi Marićev zet, pa smo ga stavili kao neki, nazovi, logo. Na sledećoj kritičnoj masi povezali smo se sa asocijacijom Kultura Nova. Oni imaju projekat Paper Girl koji su predstavili i podelili su nekoliko stotina likovnih radova. Inače, na tim vožnjama mi imamo jednu prikolicu malu koja nosi razglas. I onda smo smislili da, kad već imamo razglas, da imamo i playlistu za te razglase. Na ovoj vožnji je to bio novosadski bend Kilo Kilo, a neki od članova benda su vozili bicikle sa nama u toj vožnji. Sledeća kritična masa, obezbedili smo materijale za decu, onda su deca radila neke crteže koje imaju veze sa bicikliranjem i sa ekološkim temama. Ovo su neki od tih. Na sledećoj kritičnoj masi bio je Halloween, taj praznik, i tu smo se maskirali. A parking servis nam je donirao 200 kompleta rasvete za bicikle, jer tad smo već ušli u sumrak i bili su svetla na sve strane i videli su se svi ti kostimi i naravno i tu se završilo sa bike polom. Novembarska kritična masa je posvećena borbi protiv raka prostate i raka uopšte, Movember, i svi smo puštali brkove, i deca i devojke, ali pošto nisu svima brkovi nikli, ja sam napravio neku količinu brkova od filca, pa smo tako podmirili potrebe brkajlija. Prednovogodišnja kritična masa, novosadska biciklistička, ovo je kombi Cultural Exchange naših prijatelja koji su nas stalno podržavali i skupljali smo garderobu za decu iz svratišta Deca ulice Kralja Petra. Tako smo odvozali tu vožnju i na kraju su tu naši prijatelji iz veganske kuhinje na biciklima i to postoji u Novom Sadu. Oni su skuvali čaj i nekoliko puta pre toga, ali tad za Novu godinu je baš prijao, bilo je prijatno. Biciklistička kritična masa, ova novosadska, okuplja različite ljude. Stvarno najrazličitijih profila. Postoje ljudi koji su jako obrazovani i oni koji nisu. Različitih afiniteta i strasti i za sve ima mesta. Svi su dobrodošli. Tu se dolazi da bi se zabavilo, da bi se upoznao neko nov, da se nađe momak ili devojka. I ono što je interesantno da su svi učesnici ravnopravni i svi imaju slobodu da šire ideje. Ideja je zgodno da dobije, kako da kažem, kad se neka ideja desi, dobro je da dobije neku dobru energiju od okoline. I onda ta energija zaliva tu ideju i razvija je dok ona ne postaje samoodrživa, dok ne postane samoodrživa. I onda sad zamislite koliko ima puno tih projekata, puno je ljudi i puno grupica i kada se sve te ideje umnože, kako to dobije jedan zadrugarski duh u kome svako svakom pomaže i svaka ideja bude podržana. Ove vožnje su zabavne, sugrađani su blagonakloni, uopšte utisak radosti. I evo ta vožnja, 18 meseci se već vozi, vozila se i po kiši, i po noću, i po snegu, i po vrelim danima, a svaki danom se, odnosno svaka sledeća je sve veća i veća. Moja je želja da kritična masa ili biciklizam u Novom Sadu
bude kao u Kisaču. Recimo u Kisaču sve domaćice voze bicikl. Ili u Temerinu. U školskom dvorištu u Temerinu, verovali ili ne, stoji 400 bicikala. Što će reći da oni već imaju taj nivo Rotterdama. Daće Bog, pa ćemo i mi jednom biti kao Rotterdam. Dakle, ako ste sanjali da vozite biciklu, stvorite uslove, promenite i postanite učesnik Novosadske kritične mase. Dobrodošli poslednjih petka u 5 u Limanski park. Hvala vam.